Ali ovo sve sam zamijenio na kupi novo. Da, isto samo je. Ide. Jel idete kuda na susret? Iću za prvi vikend. Sada? Malo skuda ovo. Sada Vilanje. Gdje sad? Drugu subotu. Jel sad je u subotu Bjelovar? To ne znam, ali ovo ću ići. Samo malo. Tamo smo te stvari sad. Je, sad je to sve dobro, znaš, boja je dobra. Ovo je sve original. Morat ću remen staviti novi, ali dobro, novi je samo uski, znaš, pa onda. Ali Mađar se zavije sad i on traži nešto tako. To ja, recimo. To je najbolje. Što god kupi, Da, mora da. ne možeš ti bez toga, znaš.